Evo nas, tu je kukuruz. Evo, parcijala, pšenici znači, ste dali oko, 4. Pšenica znači jaka četvorka, ako ne i petica. Sve zavisi do parcela, opet kažem. Ima gde su parcele sa pšenicom i za 10, kao i kukuruz. To je uvek tako. Da. Kako kukuruz? Kukuruz, evo, vidimo da je u fazi, ovo je nalivanja zrna. Znači, kukuruz je trenutno u fazi nalivanja zrna. I po svemu sudeći, drži se, ima još on vlage, ali ulazi već u neke pojedine parcijele u kritičan period gde bi trebalo da padne malo kiše. Još jedna, dve kiše i on je završio vegetaciju i bit će to odličan rezultat ako budu bilo kiše. To je neke ono. Parcijele će izdržati, naravno, to sam malo pre na početku rekla, u zavisnosti znači, gde se nalaze. Kako su rađene, da li su znači, dobro đubrene, da li ima stajnjaka, da li nema stajnjaka, da li su na vreme zaštićene od korova. Sve to utiče na stanje kukuruza u toku znači, ovog perioda kada je juli mesec, znamo, suša. Obično je znači, suša. On je imao padavina, sva sreća. Znate da je pre možda 3-4 nedelje bilo ona padavina na nekoliko dana i to ga je spasilo, došla je u zadnji čas. Spasilo ga je i on je sad u fazi nalivanja zrna. Ova parcela i većinu parcela se nalaze još uvek u dobrom stanju, ali u nekom bližem vremenskom periodu za možda nekoliko dana, nedelju dana bi trebalo znači, kiša, da naručimo kišu. Da naručimo jednu kišu da bi kukuruz bio dobar od i zadovoljavajući, bar u proseku. To sam naučio. Ono što pšenici odgovara, kukuruzu baš i ne. Da, sad smo sa pšenicom završili. Da. E sad možemo, Da, da, se naručimo, da... da naručimo kišu, da bude kiše, da bi i kukuruz bio dobar i zadovoljavajući. Naravno, kao i kod pšenici, kod kukuruza imamo i ovakve i onakve parcele. To zavisi, 1000 puta smo rekli, od više faktora, ali generalno kukuruzu treba voda. Voda. U odnosu na pšenicu, ovde kod kukuruza, i to sam naučio, gazda treba da se više potrudi. Podjednako, samo u različito doba godine. Jel? Ovo, evo, već treba ovaj domaćin da se potrudi ovde na strništu. Ako bude bilo nekih malih, manjih padavina, trebalo bi već da obradi plitku obradu ovde, takozvano ljuštenje strništa i da tako ostavi parcelu do jeseni, do setve, do đubrenja. Jer ovde je bilo, vidite, pšenica, bit će po defaultu sledeće godine kukuruz, treba da odradi tu to plitku tako, obradu, da. Pa da onda bude u jesen duboko oranje, znači i da čeka parcela proleće, da to bude lepo, sitno i spremno za setvu kukuruza. Ako moje oči dobro vide i um razume, ovaj se gazda nije mnogo trudio, vidim ima dosta korova ili dobro, greš. Dobro, ove su korovi, vidite sa strane, unutra nema korova da uđete, to nema korova. Hoću. A ovo spolja? Ovo sa strane, to je sasvim normalno, to je, nije prskao zbog žita koje je bilo do njega, da ne bi povredio žito herbicidima. Jer tada je žito u nekoj osetljivoj fazi kada je kukuruz 4-5 lista za prskanje od korova. Samo zato što je hteo komšiju da poštedi, da ne bi bilo problema. Vi imate tamo onaj ogledni teren gde je to za primer. Gde su ovi naši privatnici odnosi? To ste mi prošli put pitali, kukuruzi su odlični. Stvarno jesu i naši proizvođači i naši ogledi su odlični. Prinose ćemo naravno uz Božju pomoć videti i vidjet ćemo kako će ova proizvodna godina za kukuruz da bude, ali i ovi kukuruz je odličan i naš je dobar tamo na ogledima, s tim što su onako kao vojnici postavljeni, puno hibrida, puno, vidjet ćemo kako će biti, za sada je u odličnom stanju i ovaj kukuruz i naše na ogledima. Rekli ste 4-4,5 je okej, okay. Koliko bi ovde moglo očekivati da... Pa i tu je negde, znači 4-5,
možda do 5 tona ovde sad trenutno, možda. Da. Znači ne znamo tačno, jer vrlo je nezahvalno to što me pitate za prinose. Uh-huh. Svaki put me to pitate. Uvek pitam, naravno. A ja bih, mislim, ja mogu sada da kažem da će biti 5, ako bude zapekla zvezda, ono će biti 3,5. Ješte. Tako da prosek je obično za ovaj ovde deo Pirotskog okruga 4. 4 za kukuruz, 4 za pšenicu, ječam, a sad sve preko toga je odlično. Tu ćemo da završimo. Zamolit ću vas da žuć ko vas čeka u hladovini. Mislim sam još nešto pitam, ali evo već počinje da peče zvezda, pa, a vama nije prvi sati, dan. Do 9 sati već to počinje da peče, tako da primetili ste da nema kombajna. Ako imamo gore na odnjeveno žito, čekaju da padne rosa. Pošto je jutarnja rosa dosta velika, čekaju da padne rosa i onda izlaze. Da. Pa da, ja sam predložio da vidimo gde ima kombajna, međutim nema rekla ih još. Vam, zbog čega mi smo poranili. Mi smo poranili što se tiče kombajna, ali rekla sam vam zašto ih nema. Imaće ih kasnije kad zapeče zvezda, ali bit će to sve završeno i nadam se uspešnoj završetku žetve ozimi srni žita u Pirotskom okrugu za jednu nedelju dana. Neka da Bog kišu. Da će Bog i zdravlje i kišu. Da.